izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Dragi naši, dobrodošli u scenu. Da li je još jednom estradnom prijateljstvu došao kraj? Je li se samo nućivo jažmi mojlaze u muzičkim pravcima u kojima žele da stvaraju? Ono što je izvesno je da Vojaž više nije deo tima iz koga je potekao. Od prevelike ljubavi do potpune ravnodušnosti. Put prijateljstva dve mlade pevačice baš je tako izgledao. Danas se ne javljaju jedna drugoj i to se neće promeniti. Naš teniser sa svojom lepšom polovinom iskoristio je lepo vreme i prošetao po prepoznatljivom kraju prestonice. I dok je on uživao u ljubavi, na drugom kraju grada glumci su probali da uskoče u naše cipele, a mi to nismo mogli da propustimo. I zato ostanite uz nas. Pukla tikva u generaciji Z. Viktor i njegova lepša polovina. Gradski događaj okupio poznate. Njenu zaradu drugi troše. Mihajlo Verujović Vojaž više nije deo generacije Z. Sa Nućem se nije video neko vreme, ali kada dođe do susreta, pitaće ga da li Breskvica ima neke veze sa tim. Sa druge strane, Teodora Džehverović i Emo Radujko su se srele, ali izbegavale i ignorisale do neprijatnosti. Milija smo jedva prepoznali, nema masku kao Devito, ali je govorio o njihovom sukobu. Ko planira svadbu, a ko kome duguje pare, otkrivamo u minutima koji slede. Nući se prvi put u javnosti pojavio u odelu. Iako odelo ne čini čoveka, počeli smo ozbiljnom temom. Zašto Vojaž nije snimio pesmu na albumu Generacije Z? Ja Vojaž i dalje smatram deo ove ekipe jer je on tu ponikao još i pre Breskvice i sa Breskvicom i Breskvica sama i on sam i svi smo tu zajedno radili. Svako ima pravo da donosi neke svoje odluke i da svoju karijeru vodi na način na koji on želi. Mene je Vojaž prijatelj, ljudi iz Generacije Z su mi prijatelji i ja se ne bih tu nešto mnogo mešao. Nek svako radi kako misli da treba. Zanimalo nas je da li je na njegovu odluku uticalo to što je njegova bivša Breskvica na tom albumu. Ne znam. Zato što i on sprema album, izlazi evo sad u junu, ja spremam album koji izlazi u septembru i pravo da vam kažem nismo se dugo ni videli i evo treba za par nedelja snimamo zajedno neki spot, tako da to možda ću tada ga pitati. Ipak nije samo odbio da učestvuje na albumu, već je i napustio stare drugare i saradnike. Nije više. Nismo uspeli da se dogovorimo, sa svima smo uspeli, s njim nismo, tako da nije više deo te priče. Zanimalo nas je da li neko ko nema vokalne mogućnosti može da napravi ozbiljnu muzičku karijeru. Može, zato što je ovo neki način i biznis. I ako dobro radi taj biznis, može, naravno. Ima takvih ljudi svakako. Ko su ti ljudi? Pa neću sigurno da kažem, ali to nije nikakav vređanje tih ljudi, to je jedan veliki respekt. Teodora i Relja se ne razdvajaju. Jako mi prije ovaj način rada, pogotovo zato što dugo smo zajedno, živimo zajedno i nekako, i ne moram da mu kažem šta mi smeta, on to zna i on će to promeniti, tako da. A da li se ne razdvajate onda? Teško. Pa pazi, teško, bukvalno. Teško. Negativni komentari na račun njihove veze ih ne dotiču, ali nije uvek tako bilo. To smo prevazišli u prvih, ja mislim, dva meseca veze. Sad smo već dve godine zajedno, mislim da bi bilo i glupo da nas to i dalje dotiče. U početku je bilo malo čudno, zato što nije mene pogađalo direktno to što ljudi komentarišu razliku u našim godinama. Mene je nerviralo zato što je razlika uvek bila lažna. Uvek je bilo 11 godina, 12 godina, 13 godina, 10 godina, ali zapravo razlika je 7 godina. Tako da samo su mi nervirali komentari kada ljudi nisu imali prave informacije. Bela boja nas je asocirala na svadbu. On je sam u belom. Kao, evo vidiš kao. Pa evo, ludujemo polako, pa kad padne i taj kamen možda da dođemo i stanemo na njega. Milija smo na prvi pogled i jedva prepoznali. Posle duže vremena pojavio se u javnosti nakon ilegale. Zbog nekih privatnih problema i jednostavno sam se osjećao tako, nisam želeo da izlazim u javnost ako nemam šta da predstavim, jel te? Jer ne volim da se ljudi pojavljaju bez razloga samo da bi se pojavili u medijima. Volim kada se pojavljujem da ima razlog za to i da je dobar razlog za to. Tako da shvatam ovo vrlo ozbiljno i profesionalno i to je razlog što nisam
nisam hteo da se pojavljam u radu. Imao je žestok sukob sa Devitom, ali sada su se usijane glave bar malo ohladile. Ako mi neko pruži ruku, ja nisam u fazonu da se gasiram na loše, tako da, ali mislim, ne moramo mi da se sad volimo, sve je okej, poštovanje neko mora da postoje, to je to. Čuli smo se, mi videli posle toga, ali ne bih po njemu, sve je okej, to je show biznis i to je to. Nakon uspeha albuma, Teodora priželjkuje i da se ostvari kao majka. Kako da nije? Preispitujem se, eto, kako će sutra ja majka da budem kada gledam svoju Adrijanu, koja se savršeno snašla u ulozi majke, zaista. I eto, nadam se da će imati njenu podršku i pomoć, jer je zaista savršena u toj ulozi. I naravno da to jednog dana želim da se desi. Ja sam taj tip koji želi da se ostvari u poslovnom smislu, ali naravno i kao majka i kao žena. Nakon Teodore stigla je njena nekadašnja drugarica Ema Radujko. Da li su se pozdravile? Baš kako, mislim, videla sam, znam da je izbacila album, tu smo iz iste ekipe, ipak imamo istu menadžerku. Stvarno smatram da je album fenomenalan, jako se potrudila da i trud se isplati, tako da sve najlepše. Emu nismo pitali za Teodorin album, pa smo pitanje postavili ponovo. Ne, mislim, ona radi svoje, ja svoje. Ema nema dečka, ali ima simpatiju, koji nije sportista. Nisu? Što? Što to mislite? Nisu me razočarali, ne. Naravno, ako bude bila neka situacija, što da ne, volim sportista. Svaki devojka volim sportista. Kako je imala iskustva sa fudbalerima, zanimalo nas je da li je istina da ko nema u glavi, ima u nogama. Ne znam, iskreno sve je moguće. Desingerica i Indođija pred našu kameru stali su zajedno, pa nas je zanimalo kako na nju utiče njegova energija. On je ovako lud, ali kad se smiri, ne verujete koliko je miran. Mi to nikad nismo videli. Mićiš, kad se smiri, ne verujete koliko je miran. Ako se smirim, onda sam miran. Kao, mićiš, kao, ne znaju me iz tog sveta. Mirni si nego što možeš da budeš. Ikada. Do njihove saradnje još uvek neće doći. I to zbog para. Čekam da uplati novac. Dužna sam mu još nešto. Vojaževa odluka da ne bude deo generacije Z i ne snimi pesmu na njihovom albumu šokirala je Desingericu. Ali mi je čudno, iskreno u šoku sam. Kapiraš? Nemam pojma, ba je, otko znam, ne znam, možda se nešto tu i desilo, ne znam. Čudno mi je da ga nema na albumu, makar. Vojaž se odvojio od ekipe, baš kao i Pljugica. Pa nas je zanimalo da li reper misli da će Mihajlo proći kao i njegov bivši saradnik. Neće, Bajo, neće. Što su ti pitali? Da ćemo još proći kup Ljugicu. Teško. Neće. Teško je biti toliko talentovan da napraviš to. Tako da, ono... Lepo vreme naše poznate ličnosti iskoristile su da prošetaju i uživaju u suncu. Viktor Troicki je sa lepom suprugom napravio kratak predah u kafiću i ignorisao radoznale poglede okoline, dok je Stevan Anđelković sa suprugom šetao ćerkicu Đinu. Pevač nam je delovao neispavano, što i ne čudi kad se u obzir uzme činjenica da malena Đina verovatno ne spava redovno. A svi detalje slede u nastavku. Bivši teniser i selektor Davis Cup reprezentacije Srbije Viktor Troicki uživa u skladnom braku sa Aleksandrom Troicki, sa kojim ima dve ćerke. Atraktivna manekenka već godinama unazad se ne eksponira u medijima, a ove golupčiće snimili smo u elitnom delu Beograda u kojem stanuju. Zajedno su prošetali, napravili pauzu i osvežili se u jednom kafiću, pa nastavili šetnju. Ipak u jednom trenutku su odlučili da nastave svako za svojim obavezama, pa su se pozdravili i nastavili dalje. Viktor je napustio kompleks, a Aleksandra se vratila u porodični dom. Taman kad smo njih ispratili, naletali smo na pevača Stevana Anđelkovića u popodnevnoj šetnji sa suprugom Natašom i njihovom ćerkicom Đinom. Pevač nam je delovao nenaspavano i gurao je kolica, a malena Đina je uživala u maminom naručju i radoznalo posmatrala okolinu. I oni su zastali pored kafića u kojem je Viktor uživao sa suprugom, ali Stevan nije namerio tu, već u menjačnicu koja je odmah pored. Dok je on razmenjivao novac, Nataša je nastavila da šeta sa bebom. Inače, malenu Đinu su nedavno i krstili, a kuma je bila pevačica Milica Todorović, koja takođe živi u ovom kraju. Leto samo što nije stiglo.
I dok sitno brojimo dane do početka jednog od najomiljenijih godišnjih doba, grad je preplavljen događajima, među kojima se u svakom mesecu poneki istakne. Novi muzički pravci, novi albumi, nove pesme, novi projekti i novi ukusi su tu. Još samo da zvanično otpočne letnja sezona i sve će biti lakše. I dok je jedna glumica pokušala da nam preotme posao, jedna voditeljka nam je govorila o noćnim izlascima, ali i o ranom ustajanju. I dok se sa jedne strane dešavaju novi estradni ratovi, sa druge strane jedan glumački par očekuje prinovu. Za više detalja ostanite uz nas. Sinoć su sve oči bile uprte na događaj koji je organizovao Šveps. Jedna od moderatora bila je i glumica Anđelka Prpić, koja je na trenutak odlučila da se nađe u ulozi sedme sile. Dobrodošli na Šveps Mixology Session 2024. Nismo počeli da pijemo još uvek, znači možemo da se razumemo svi, a za kasnije ne garantujemo. Rekli bismo da je i Đorđi malo zalutao i da nije znao gde se nalazi. Čekaj, ovo nije viski vent, šalim se. Ja mislim da Šveps važi za piće koje se uvek meša uz alkohol, ali jeste bez alkoholne piće i ne znam šta dalje da kažem. Ali sigurno zna gde će dalje u provod. Ja mislim da, vidio sam da će biti jako zanimljiv after, tako da idemo dalje. Da. Ako to hoćeš da pitaš, to hoću i da kažem. U moru novih albuma, njegov duet sa Dušanom Kurtićem obara sve rekorde i može se reći da su njih dvojica ozbiljno prodrmali estradu. A mi ostajemo najjači, pa to tako reci slobodno. Da, mi ostajemo najjači zato što mi malo ipak hoćemo da pomerimo granice, isto kao Ceca što je uradila sa ovim sa Oliver Mandićem, znaš. Znači, Kurtić je moja ceca, ja sam njegov Oliver Mandić. I dok je sa ovim kolegom u super odnosima, sa Pljugicom bi se reklo da i nije baš. Medije su ovih dana preplavili naslovi da ga je izdao, pa šta se tu trenutno dešava? Misliš na Kajganu? Mislim na pesmu. Ne, ne, Kajganu, tako se zove čovek. Mislim, tako se zvao pre toga. Ne znam šta ti kažem, mislim, ja sam, ono što sam izjavio za to što mi je uzeo pesmu, to je njemu na čast, meni u tom trenutku došlo do ovde, niko se nije izjasnio koliko je zapravo čovjek nije ispravan u muzičkoj industriji. Znači, ovo nije očekivao od njega. Pa nisam očekivao, ja kažem, niko nije kretan sve dok ti ne dokaže da jeste. Tako da ja imam veru u ljude, koliko god me ljudi upozoravali za određen tip ljudi ili konkretnu osobu. I dok se sa jedne strane estradnog sveta vode ratovi, postoji ona mirnija, gde se svakog trenutka očekuje dolazak bebe. Naime, Petar Benčina i njegova supruga Tamara Dragičević očekuju prinovu. I to treću po redu. A isto. Uvijek je poseban osjećaj. Ko ima decu, zna to. Iako neretko govori o svom privatnom životu, ove večeri smo uspeli da saznamo i neke detalje, jer su pripreme uveliko u toku. Na jedan način smo oboje i dalje zauzeti poslom. Ona je igrala juče predstavu, iako je, ne znam, 8. mjesec, tako da toliko je sve u nekom spontanoj kolotečini koja nama prija, tako da nema nekih specijalnih priprema. A kako bi on reagovao da mu deca sutra saopšte da žele da se bave glumom? Ne znam, to je stvarno individualna odluka. Ne mislim da niko nema neko posebno pravo nikog da van mere u nešto afirmiše, niti da mu sprečava da se time bavi. To je neki unutarnji poziv uglavnom koji i da hoćeš, ne možeš da sprečiš, a opet s druge strane, ako to nije to, možeš da uradiš šta hoćeš, to se neće desiti. I dok uživa u trenucima sa porodicom, kako se bori sa fanovima koji u nekom trenutku mogu da prerastu u progonitelje? Ja nisam imao u toj meri neku neprijatnost, ali verujem da je to uznemirujući u najmanju ruku. Ovo veče nije moglo da prođe, a da svi ne primete atraktivnu Danijelu Dimitrovsku, koja se godinama ne menja. Kako mi se zakucala u zid ili? To bih ja rekla kad tako hvalim neke svoje prijateljice, balsamo. Znači, to je to. Šalim se. Ovo ne znam, ja samo uživam u životu, radim ono što volim i verovatno je rezultat ovaj. Znači, samo zdrav život i rezultati su tu. Pa ja uvek naglašavam da sam hedonista. Lepo mi je da
da dođem ponekad na ovakav događaj, lepo mi je da izađem sa svojim prijateljima, da uživam, a nekad i da popijem kvalitetno piće, što da ne, ne preterujem, ne mogu, radim jutarnji program, moram rano ujutru da ustanem, tako da uvek znam za neku meru. U poslednje vreme dešava se i da splavovi potonu, a šta se dešava kod nje? Ne znam, ja ne potopam splavove. Nemam iskustva sa tim. I dok splavovi tonu, ljudi se provode do ranih jutarnjih časova, a ona se sprema za jutarnji program. Pa kako se ona navikla na to rano ustajanje? Što se tiče jutarnjih programa, mnogo mi je promenilo život. Samim tim što moram da ustanem u 5, da bih se pripremila i na vreme došla na posao. I samim tim što ne mogu uveče do kasno da ostanem i možda negde sa društvom za blejem ili odemo neki provod. Onda takođe što se Matije tiče, on mi to nekad malo i zameri, ne voziš me više u školu, sada imamo pomoć jer ja ne mogu. Sedam ujutru sam ja već u studiju, ne mogu da budem ispred škole sa njim. Sve u životu ima svoje prednosti i mane, zato treba naći balans, uklopiti posao i privatni život i uživati u svakom trenutku. Od kada je izbacila drugi deo svog albuma prvenca koji nosi naziv Barbarizam, Barbara Bobak nestaje. Priznaje da je umela da peva i po 15 dana za redom i da je sada već pred pucanjem. Mnogo radi pa je normalno i da mnogo zaradi, ali pare nisu kod nje, već kod mame i tate, a ona radi, kako kaže, za platu. Više detalja sledi u nastavku. Barbarin tempo i pre izdavanja albuma bio je veoma ubrzan. A sada, nakon ovih pesama, pevačica gotovo da nema slobodnog vremena. Da li uopšte stiže da se odmori? Ja spavam u epizodama, znaš, tipa po 4 sata, pa onda nešto imam da radim, pa onda 2 sata, pa 6 sati, pa tako sve nešto epizodama. A koliko je najviše spojila uzastopnih nastupa? Pa najviše je bilo tamo oko nove godine, to je bilo tipa jedno 15-16 dana, ja mislim, bez stajanja svaki dan. Ali mislim, realno i ovo je na neki način rad, znaš, jer meni je sad jedino što ne pevam, ali isto ja moram da ustanem, da dođem iz Novog Sada do Beograda, da se sredim, da se obučem, tako da, eto, ja radim 7 dana nedeljno, sad pogotovo kad je u jeku promocija albuma i toga svega, tako da. Brojne kolege podržale su Barbaru na njenom početku, a čija podrška joj je najviše značila. Naprimer, Teja, Aleksandra, Andreana, stvarno baš sam nalazila na lepe i komentare i uopšte generalno reči podrške i to mi je mnogo drago. Mnogo njenih kolega je izbacilo albume u istom periodu kad i ona. Da li se zbog toga plašila kako će proći njen album? Ja se ne takmičim ni sa kim i ja trčim svoju trku, ja sam u svojoj traci, meni je više zbog publike, samo kao ja u tom nekom smislu sam razmišljala da li sam ih držala predugo da čekaju i to, ali ovako generalno sad to da li još neko izbacuje ili ne, nešto, mislim, prosto me ne interesuje, jer kažem ponovo, ne takmičim se ni sa kim. Da li kod nje važi ona izreka, tri put meri, jednom seci? Pa ja sam više nekako 6 put meri jednom sesi, da ne, baš glavom kroz i to baš nikako, nikad ne. Jednom prilikom je izjavila da su pare kod mame i tate, a da ona radi za platu. Da li je dalje ista situacija? Pa u neku ruku da, mislim, zato što ja sa parama ne znam i niti meni treba neki ogroman novac, jer ja, mislim, jedino na što trošim novac, trošim na garderobu i na hranu i tako. To ni ja niti izlazim, niti nešto. Da putujem, ne imam vremena, tako da niti imam uopšte vremena i da trošim te pare. Tako da ja to njima, oni znaju da rasporede pare, ja to njima sve. Tražim samo za svoje troškove i to je to. Ne trebam jednostavno, nemam nikad ni na što da ih potrošim. Za kraj smo je pitali za dalje planove, a Barbara je bila kratka i jasna. Iskreno, nisam više ni u crvenom, sad sam u bordo, tako da ne mogu više ni o čemu da razmišljam. Od mene dosta, iskačem iz frižidera već svakako. To bi bilo sve za danas. Sa nekim novim pričama o poznatima vidimo se i naredne nedelje. A vi do tada ostanite uz program Blic televizije. Hvala vam na pažnji i doviđenje!